Put Novi Slankamenovi Karlovci bio je u izuzetno lošem stanju zbog oštećenja, često je dolazilo i do saobraćajnih nezgoda. Rukovodstvo lokalne samouprave više puta se obraćalo nadležnima sa molbom da se ovaj putni pravac rekonstruiše. Konačno, posle više decenija, ovaj put koji spaja inđijska sela imaće novi asfalt. Nije lošo sigurno, proširit će ga malo i bit će bolji put, bolje to. Da. Dosta saobraćajnih nesreća je bilo upravo na tom putu, zato što je bio uzak i jako loš. Pa dobro, bilo je, ali da je sad sud. To ste mi sad rekli informaciju, ja sam video da se radi, kažem da je Bože, jer znam, prošle godine su nešto bili samo dodavali sa strana, ništa nisu asfaltirali. A sada, ako će se asfaltirati, hvala Bogu. To je bila očajna. To su samo stavljali one krpe, zakrpe, kako ja to sad mogu nazvati. Sad je to sad je kao rješeno, a dugo to trajalo tako, nema ljudi. Osim što povezuje dva sela, ova deonica vodi i ka obali Dunava i specijalnoj bolnici Borivoj Gnjatić. Rekonstrukcija ovog puta sa više aspekata je značajna, a kao najvažnije izdvaja se bezbednost svih učesnika u saobraćaju. To su pregovori trajali dve godine prethodne. Sećate se, tada smo dobili uverenje iz ministarstva saobraćaja da će biti urađen put Inđija-Ljukovo, isto tako i Inđija-Slankamen. Inđija-Ljukovo tada u tom periodu je, obzirom da je manja deonica u pitanju, u skladu s raspoloživim sredstvima, radovi su i urađeni, put je rehabilitovan. Evo, na našu sreću došlo je vreme da počnemo i sa radovima, odnosno da krenemo sa radovima i prema Slankamen. Rekonstrukcija podrazumeva i značajnije proširenje puta s obzirom da ovu deonicu koriste i teretna vozila. Radi se i naravno proširenje puta koje već znate kako treba da izgleda, to je onaj nasuti deo. Koliko će radovi trajati zaista ne znam, ali će saobraćaj normalno funkcionisati, u stvari ne normalno nego usporeno, dakle radi se traka po traka kao i u svuda kada su takvi radovi u pitanju, ali veoma jedna od najznačajnijih stvari kada pričamo o putnoj infrastrukturi na teritoriji Inđije, ne samo zato što je to sase Slankamen, nego zato što nam je to ostalo, zato što nije bilo u našoj nadležnosti i zato što je pre svega neophodno radi bezbednosti svih nas. Za vreme izvođenja radova saobraćaj će se odvijati izmenjenim režimom i to jednosmernim saobraćajem, neizmeničnim propuštanjem koje je regulisano semaforom ili po potrebi neizmeničnim propuštanjem koje je ručno regulisano. Izmenjen režim saobraćaja će trajati do 14.6. tekuće godine.